rekao da ga volim gej, sad to zavis. Evo, zavis. Evo, ako od paprika od ajvara ide. Evo, doćemo. Daj mi internet, bre, majmune. Sad ga nekako. Jeste zajedno, čovjek. Neke. Svi nas ne pustimo, to je na jedne curice. A, ona je za tebe, ona je tamo. Ovo ima 15 godina. Ima se davno. Šta, ne, ali imam sad. Ono je crnje gore za te viške mazbe sad. Aj. Kad ti ga ja bi to cilio da je ovo. Stari moj taj kad te ga zvali. Moraš bježat tu da neko. Ovo ja bi, bilo bi suza. Kako dođeš. Radostica. Od što bi tako, od boli ili od sreće? Od muke. Požurite malo, sad da vam kažem.